Znači, pazi, za pare radiš, snimiš to, ođerinta. Idi, sklapaj kompjuter, sklopili te, da Bog da. Majo, reši. Alo ljudi, alo ljudi! Dobrodošli, dobrodošli! Braćo, sestre i ostali nebitni prijatelji, braćo, kumovi, budu nam bolje da ste pare bacili. To kaže Marko Bulat, od mene za mene, jedna od mene za mene. Danas jedna reakcija na jednu reakciju. U stvari, Lux uradio distrakt na pesmu Drama. Drama distrakt. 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 Distrikt. Brčko, distrikt. Ti ne pratiš Luxa, ja onako pomalo. Nekad je interesantan, nekad me malo nervira, ali sve u svemu ima čovjek svoj flow. Što je okej, jer moraš imat neku svoju priču. Dramu si gledala? Drama, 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 drama. Ima ona slatka djevojka. Gledamo, a? Aj. Ja, šta vozi trotinet? A moj snimak? A ću baciti ovdje sa tvoj snimak, kako si vozila trotinet, ajde. Maja je pre dva dana vozila trotinet po Španiji, pa a neće ona mene da snimi kako ja vozim bre, ja bolje vozim. Ti si nebitan, ajde. Dobro, jest, ajde. Ajde ima. Snimajte reakcije. Reakcije na reakcije. To ti je ovo kad ovaj iz početka govori, alo reakcija, u stvari ona kao hejtuje tu baku praseta, koliko ja znam najviše baka, prase i do duši čoda, snimaju reakcije na reakcije. Ali pazi, to rade svi. Pa svi to rade. Mislim, mislim ja ne pratim našto youtubera, pa ja bi, evo sad neko skapirala, svi rade to. Pa i da radi neko reakciju na moju i tvoju reakciju, ja bi reakciju. To je baš cool, mislim šta. Šta ili? Bravo Stars. Neko im plaća da ovo Bravo, Brave, kako god se igrice zove, i plaća im sad da oni snimaju, razumiješ? Aha, i sad kao, kao to je okej, okay? E, sve za pare. Da, da, da. Drama, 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 pare prozivaš, a zaista sebi pališ, ama drama. Pa to je realno. Pa naravno, pa to je, to je mislim. Prozivanje za cash, pjesmu snimaš do cash-a i dobre. Jest, upravo to. To je toliko glupo, majke. Znači, pazi, za pare radiš, snimiš to, a prozivaš druge, ali to je... Govoriš drugima kao to radite zbog nije para. Nije džaba ona, de prvo uredi svoje dvorište pa gledaj tuđe, ali brate, to je jednostavno... To je stvarno ono... Su ti pare, ali su fejko tvoja treša, pokreti ti pjesmi, isti kao Šumadinac, zašto istu priču slušaš? Šumadinac! Zoki! Zoki! 30 dina, 30 dina stariji, pa glumiš da si... 30 dina stariji, ne znam koliko ima on, ali ja sam stariji. Ko? Ja ne znam koliko godina. Ko 30 dina stari? Pa taj Dule. Gangstera, mi smo ti idoli, to dobro zna se, na bini skačeš, isti koji smasi. Znaš šta, ja mislim da je taj Dule stvarno, da je ono malo ljubomora, on je to davno nešto započeo i došli novi klinci, sad to njega sad... To boli, da. Pa jebi ga, mislim... Prolaze biti... vremena, dolaze nova, to je potpuno normalno. Idi, sklapaj kompjuter, sklopili te, da Bog da. Da Bog da. 12 te vraće, nikad nisam rekao da ti si taj, ali krenuo si na mene tu. Staješ znaj, vi svi male mačke, a ja sam znaj. I svakoj vašoj priči sad došao je kraj. Znaš što je mi je dobro da ja, što je razumljivo, razumijem ga sve da, šta. Da, i piše dole. Dobro i piše, da, ali razumijem ga šta govori. Da. Dobra mu je dikcija. Drama, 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 pare prozivaš, a za iste sebi pališ, ama. Drama, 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 isti debil kao nekad sve radiš zbog para. Nisam dete kneza, ali otak sam sa svima, postigne sam dan što ti za deset dina. Nisi za rep moj, tebra shvati, lako je s tuđom kitom koprive da mlati. Dobar, malo ga, malo... Jo, slušaj vic! Prvo se isme, to je procedura uvek. Prvo se ona isme, onda na kraju... Ali ume priča, da... ali slušaj ovo. Priča dete i baba iz Černobila, znaš, i kaže baba, kako si sine, kaže... Ne pita kako si... Oh my god! Sede baba i dete. I dete kaže, ja baba vidi kako sam posle Černobila. I kako sam izrasla mi treća sisa u piču. Kaže baba, boli mi kurac. Pa taj bre, maj, pa to je staro. Bre, 15 godina vic bre, 20 godina vic stari, au. Ja ođerim tam bre, znam da vas volim.
Ođerinta. Čekaj, on Crnogorac? Ne znam, vidim da i Jekavicu priča. Baka čoda ili Janko na cijelom odanu vama smeta svako, ozivaš reakcije, udaraš jako, pa kanal si digla, svi znamo kako. Kako? Drama, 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 isti debil kao neka, sve radi zbog para. Pa a nešto mi ovaj lik... Ali para, a 10 dinđiva. Da, a, pa da, to je poenta, prodadoše se za ništa. Za sitno. Ovaj lik mi je tako cool, zato što je mnogo opušten, normalan onako nešto. Nije mi nešto jeste, nabeđen, ali, nije mi... Nekad me nervira, nekad bude onako sebi, nekad stvarno? Me nervira. Nekad ne me izgleda nervira. Mi tako, ne znam, da. Nisam ga gledala nikada. Mm. Dobre patike. Dobre patike, upravo ću, upravo previše vremena provodimo zajedno. Cool. On mi je cool, sav onako da. Mi je normalan, opušten, ne glumi, ne urla, nije, nego je baš onako normala. To je baš normala. To, bravo, dobro si rekla, ne urla, ne jebe baš kev, ono, jest, da, jest, da. Jest. Ne, okay. Ne psuje, nije vulgaran. Malo je psu, ono, ali ništa, nije vulgaran. Ništa, nije preobučen pa da glumi, ja, vidi me, Tarzan sam, to mi je do jaja, znači normala. Nije teško neko prozivanje, čisto im je rekao. Ali da su pametni? Strašna bi im prozirka bila i ovo što drži 10 dinara. Znaš šta je fora? Gle, ovi su napravili pesmu Drama, koja je izazvala ovolike silne drame. A kapiraš? Kako se zove onaj čoda? Zar ne? Šta je? Oznojio sam se, iznervirao sam, da? To je što sam se nanervirao, bre! Drame, samo drame! Kornjača je žedna! Dođi popi vode, Kornjača, čekaj. Dođi, Kornjačice, popi vode malo. Gade. Alo, bro, što kaže, baka prase. Gle, Majo, smiri se, aj smiri se. Majo, reši. A, čekaj, neko... Ponovo. Majo, reši. Wow! U svakom slučaju, gledali ste našu reakciju Lux Drama, nije loše. Vrlo bravo, dobro, bravo. Vrlo dobro, samo nastavi. Pun gas ananas, pun gas ananas. Sub na kanal Evrokrem Barabe, što kaže Maja. Ne budi hejter, baci like. Vidimo se, drugari. A nije mi ovo mi uho ružno, aj ponovo. Ajde, ovo je uho ružno, pa ćemo ponovo. Što kaže Maja? Ne budi hejter, baci like. Ta-ta-ra-ra. DJ ili nisi, vrate? Nisam. Aj sad ponovo. Ja samo tretki da odnesem like. Drugari, sub na kanal. Pun gas ananas, pun gas ananas. Op!